Povrćke, povrćke. Zao, zao. Šteta da se da ne ostavim ovaj u amanet ovaj video snimak, a da kaže ovo je Božji dar. Božji dar. Zdravo, zdravo, druže. A šta ću, moram. Zdravo, zdravo. Kako si? Nemoj se nerviraš. Zdravo, zdravo. Dobar dan. Dobar dan, prodat ćeš sve pečurke, dobar dan. I ti ćeš da prodaš sve pečurke, dobar dan. Ko zna, zna, luk domaći 30 dinara komad. Pasulj, Tetovac, dođite na pijacu blok 44, kupite. Živele pečurke, živele! Živo beli luka, živeo! Živele jagode, živele! Žive orasi, živeo! Živele smokve, živelo! Živelo sve! Kupite, dođite na blok 44, kupite sve domaće, vidi šta sve ima. Bogata Srbija. Srbija, živjela Srbija. Živjela Vojvodina sa Vojvodinom. Živjele pečurke, živjele. Prodat ćeš čoveče, ne sekiraj se. Sve ćeš prodati danas. Ima dode 5 tona pečuraka, Bože. I ti ćeš da prodaš tu robu danaske. Orasi, orasi. Uzmite orasi za kolače. Snimanje 100 evra, alo bre. Što je 100 evra? On ne vredi to kako? Ostavi, pa vređi li vređi? 100 evra za snimak. Bože. Zoki, gde si Zoki? Evo brate. Dobro jutro. 250. Dobro jutro. Ekvador, dobro jutro i tebi. Kupite cveće. Dobro jutro. Dobro jutro i tebi. Dobro jutro, pa ja odimem. Šteta, šteta da... Gde ćemo biti sad? Pa na YouTube. Na YouTube? Pa eto. A kad ne mogu, nemam tvoju televiziju, barem imam... Ovo je za amater, ovo je... Pa šta ću sad? Žao mi je što je tako. A ovo je šteta ovo da propadne ovaj dan, a da ne snimim. Viš ti kako je lepo. Lep je život danas, u ovoj današnjoj, kako kaže, situaciji. Ono. Zdravo, zdravo, druže. Kako si? Zdravo, druže. Živeo DVD. Dobar dan. 40 dinara luka crni, Bože. Treba bude 20 dinara. I jabuke isto, treba da pojeftine.
pojeftini te jabuke, neće same da pojeftini, nego mora čovjek da... 100 dinara jabuka. Treba da pojeftini se jabuka, srpska jabuka mora bude jeftinija. Nije u redu da... Nemoj ti da pitaš, nego da pićemo mi. Ajde, kažite vi. Kaži, kaži. Nisi rekao sve. Ajde, kaži ti. Ma ja za sebe. Sam sebi, svoj, ovaj... Ja sam sam sebi, ovaj... Ja to iz ljubavi, ovo je hobi.